Kažem da je mene Jay i uveo u ovaj posao. Stvarno? U ozbiljnije neke, da kažem, nastupe. Prvenstveno, Jagodić Rule. Naravno, da, ne zaboravim. Dobro, mi smo tamo naši zemljaci. Da, mi smo naši zemljaci tamo Valjevo, Trdovec i tako da, to. Da, sećam se. Suzane, ja prijem se non stop noge. Zašto se kriješ? Zato što otpadaju šljokice. Raspadam se. Zbog čega? Pa eto, zbog novinara najviše, mislim. Pa šta novinari mogu tu da urade, osim da slikaju? Zato što hvataju sa objektivima. A da, oni vrebaju. Spustili su se nisko i samo ciljaju. Kolege, ste se spustili nisko? Ili neće da sevne. Ali dobro, zašto? Ja nisam navikla stvarno na ovako kratke suknjice, ali dobro. Ali dobro, zbog čega se neugodno osjećaš kada si možda malo mladalačkije, da ne kažem provokativno obučena? To je sve u skladu sa tvojim godinama. Eto, ali ja sam to zaboravila, nisam nikad to i nosila. To se desilo u braku, eto vidiš. Suzana zaboravila. Pazi, mene je muž natjerao da ja obučem mini suknjicu. Muž te je natjerao, dobro. Pitala sam ga do duše kako mi stoji, on je rekao top, trebaš češće tako da se oblačiš. Ali ja onako nesigurna sva, kažem, pa ne znam, meni je ovo prekratko, znaš, sramota me sad. I sad kad sam sela, to je, izvolite. Ali baš i nije. Ali dobro, mislim, mala promjena, nema veze. Mala promjena, ali promjena na bolje, to moramo da konstatujemo. I sa merom i sa ukusom. I sa merom i sa ukusom. Muž ti je potpuno u pravu. Slažemo se sa mužem i insistiramo da ti u buduće bude konsultacija garderobe u kojem tenju. Jer na opšte zadovoljstvo.